Za naš grad je jako važno ovo iskustvo koje nordijske zemlje donose, pre svega Srbiji, koja je na putu ka Evropskoj uniji. S obzirom na to da imamo toliko izvora obnovljivih izvora energije, a zapravo nismo uspeli ni da ih iskoristimo, poput geotermalne energije, poput energije sunca ili energije vetra ovde u ovom delu Srbije, mislim da njihovi primjeri dobre praksi te kako mogu da nam pomognu. Tim pre što sada Švedska predsedava Evropskom unijom i mislim da u narednih 6 meseci imamo zaista dovoljno dobru šansu da iskoristimo i naravno njihova mogućnost da nama u svemu tome pomognu, jer je to i negde nama cilj kako bismo pomogli Srbiji na putu ka Evropskoj uniji. Važno je reći i to da smo pre godinu i po dana govorili o tome kako bi u Nišu trebalo da krene izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Sada već možemo da se pohvalimo tom veoma vrednom investicijom koja se finansira iz sredstava Evropske unije od 85 miliona evra, jer se uveliko rade kolektori i bit ćemo jedan od gradova u Srbiji koji sutradan prečišćava vodu i dalje šalje ka Crnom moru. Mislim da su ovakve konferencije više nego neophodne, jer obrađuju različite oblasti i oblast poljoprivrede i održivih izvora energije, odnosno obnovljivih izvora energije, takođe komunalnog otpada koja je nama jako važna zbog naše deponije, i mislim da ako se nastavi sa ovakvom praksom, da ćemo biti dobri partneri nordijskim zemljama.